Vrdnička vila, kako su je ljudi zvali, Milica Stojadinović Srpkinja svojom svestranošću, talentom i obrazovanošću zaslužno stoji rame uz rame sa najvećim imenima naše kulture i istorije. I upravo zbog te njene svestranosti i program samog festivala je raznolik. Znači, uključuje, pored bogatog muzičkog programa, i teatar, i program za decu, i film, i taj neki deo vezan za gastronomiju. Ono što bih voljela da spomenem upravo vezano za ovaj festival je da dovodimo neke od imena u oblasti muzike koje nikada nisu ni bile u Srbiji, poput Tabea Zimmerman, koja je jedna od najboljih violistkinja na svetu. Iako sadržinski osmišljen kao festival za celu porodicu, veliki deo programa usmeren je ka najmlađima, sa ciljem da se podstakne žensko stvaralaštvo. U tome će im pomoći brojne heroine iz sveta muzike, filma i književnosti. Jedva čekam da predstavim svoju knjigu u subotu, 4. juna, deci, zato što su, inače, dečija publika je moja najbolja publika, jer su nevjerovatno iskreni i svaki put nešto naučim od njih. Jedva čekam da čujem šta oni misle o ovoj fascinantnoj ženi. Koncert će biti u nedelju u 18 časova, a pre toga ćemo održati jednu radionicu sa klinkama, tako da kažem. Branka Glavanić, koji inače je voditelj i autor emisije Bunt na RTS-u, uspećemo zajedno da, to jest pokušat ćemo zajedno da animiramo mlade dame, da ih podstaknemo da krenu same nešto da rade, da stvaraju. Ulaz na sve programe festivala Vila je slobodan, a detaljnu satnicu možete potražiti na sajtu Novi Sad 2022.